Jelena mu sasula sve u lice šta misli o njegovom odnosu sa Sofijom. Izbačeni za drugar Petar Ilić je za ovo nedeljnu vođu i odabrao Jelenu Ilić. Ona je danas imala zadatak da podeli budžete za drugarima i da obrazloži svoju odluku. Ona je žestoko oplela po Borislavu Terziću Terzi. Jelena ne može da veruje šta Terza priređuje trudnoj Milici Veličković. On je trenutno glavna tema u Beloj kući zbog odnosa sa Sofijom Janićijević. Terza je ubeđen da kamera nije snimila njegov poljubac sa Sofijom. Međutim, trudna Milica je videla ovu scenu i stavila je tačku na njihov odnos. Terza i ja smo prošle sezone bili dobri dok mi on nije izgovorio da me Bog kaznio što nemam decu. On je mene vređao da sam ja prevarila dečka, a on sad radi neke stvari koje pogoršavaju Miličino stanje. Znam da je ona jedna inteligentna žena koja te je sigurno ostavila, a znam koliko joj je teško jer proživljava sve ovo, rekla je Jelena. Ja sam dobio informacije da sam ostavljen. Meni je najbitnije da mi se dete živo i zdravo rodi. Dete će biti obezbeđeno. Milica uživa, ne brini se ti, rekao je Terza. Sofija, mi se nismo upoznale, jedva čekam da te upoznam. Čula sam o ljudima da putuješ, da si obrazovana, moram da kažem da si prelepa i mislim da te reality ne zanima, ali vidjet ćemo, rekla je Jelena. Na društvenim mrežama su mnogi osudili ovu Terzinu izjavu da Milica uživa dok je on vara u realityju. Podsećamo, Milica se oglasila u emisiji premijera Weekend Specijal i prokomentarisala je šta Terza radi na imanju. Nije mi lako, iskreno, mogla bih da dobijem honorare za sve koliko me spominju, ali jedini krivac je Borislav Bora Terzić, rekla je Milica. On sve vreme govori da je ušao da obezbedi bebu, dete, a porodicu ne pominje. Meni nije jasno, on je govorio da ulazi zbog nas, zbog porodice, a da li je on toliki foliranti, ja to ne mogu da verujem.